si dušo ne ružo moja. Evo, brate. Si se probudio? Jesam, brate. Ajde, te pokupim, idemo da doručkujemo do Mira. Nismo bili odavno. Upravo nismo bili kod Mira, ej. 100 godina. Ajde, vi kako divan dan. Ajde, čistaj. Slazim, eto me za 2 minuta. Ajde, brate, ajde. E pa, pomaže Bog, dobri moji, šta se radi? Završili smo serijal sa Islanda. Ne znam da li se smorilo ili nije, to je bilo za našu dušu. Odradili smo 11 vlogova, na kraju krajeva super uspomena koje će nam ostati. Ako niste pogledali, ako vas zanima, krenite od broja 1. Napravio sam i playlistu na mom YouTube-u, tako da možete da bacite pogled. Imate highlights na mom Instagram profilu, tako da i tu možete da prođete, ima preko 300 storija koje sam okačio, onako kronološki, kako smo od dolaska pa do odlaska. Tako da eto, pogledajte ako vas zanima. Evo, nedelja je divan dan, jesen, što se mene tiče, najlepše godišnje dobe. Svako je lepo na svoj način, ali jesen volim zbog ovih boja. Bili smo u selu pre neki dan, kopali smo rupe za neke šljive mlade da posadimo nove. I ono je predivno, znači sve je u drugačijoj boji, sve izgleda divno. I potrudit ćemo se da odemo još koji put, mislim morat ćemo da bi posadili te šljive, tako da bit će neki vlog odatle. I evo, čekam Duleta, idemo kod Mira na doručak, pa idemo tamo do onog prostora koji sređujemo, onaj penthouse kako smo ga nazvali, da vidite kako tu napreduju radovi, šta se dešava, šta sve treba se odradi. I onda hoću završim vlog sa pričom o A7-ici, obzirom da je prošlo 3 godine koliko je auto kod mene i kilometraže 81.500 km. Tako da ispričam eto još neke sitnice, ono neke zaključke, šta mi se još ne sviđa na autu, šta mi se sviđa. Istekao mi Audi Connect, eto, to nisam znao da će se desiti, pa da vam objasnim malo i u suštini šta to znači i kako mogu to da produžim. I to je to, ali prvo doručak. Uđi. Jeli, brate, da li te snimam ja uopšte za ovaj vlog? Šta? Što si polupan, brate, šta si radio? Sad sam ustao. Sad si ustao. Moram kod brka da se šiš. Nekoliko mi kosao, brate. Vrko ne radi, brate. Pa nedelja je, duka. Nedelja. Gdje si žicovi? Obožavam, dođem na doručak, brate, zato što nema gužve. Ja rekao, i kakaj rad. Nema živi daš. Jaj, nećemo da žurimo, molim te, polako sklapi. I snimamo sve što se povijek. Kad sam ja žurio, brate? Uvek si ti taj koji žurio. Znate kako to, brate? Ne, ne. Ja pojedem, e onda pojede Dule, čekam njega završen i onda on hoće zapali pljugu. A više nemaš. Dobro, pre. Zapali pljugo i onda cupam. Ja bi da krenem. Co ima ti kule, kad god odemo negde da nismo, on i ja sami, ja znam, brate, on pojede, ja pojedem, krećemo, palimo. A kad smo s nekim drugim, co ima ti kule, kreće ovo da radi ovako. I on se vata i ustaje 20 puta i kao, gdje ćeš to, da vidim ispred auto. Pa jeste. Nam je donio 2 porcije kiselog, evo. A evo kiso kukus. Voliš ti redeš kiso kukus? To je sur. Zavoleć. Vidi, ni pečenje nešto nisam voleo kad sam došao. Ni pivo nisi pio kad si došao. Ni pivo nisam pio kad sam došao. Tebe, napravio sam čovjek od tebe, nikakva si bila. 100 kila gorila, brate. Još malo. 86 kila je on, brate moj. A, ubro. Kako zove ono asmo, brate, a? Ovo treba samo da pustimo video, da se čuje, samo se čuje kašika i ono... I viljuška, i nož. I kako se kida hleb i to sve. E, znaš ti, da ja nikad ne jedem riblju čorbu, samo ovde. Mrzim riblju čorbu. Ali ovde riblja čorba je nešto drugo. Jao, co? Tamo smo mirni do večera, vidi mi. Tele ćeš gdje. Jao, co, polupa smo se vrti. Nećemo slatko ništa, a? No, brate. Pa nisi ti ako možeš svaka čak. Neću. Gdje ćemo sad? Idemo tamo do Sjeća polja. Ajde. Co, brate. Zostavio nas je čika policajaca. Zato nismo pili rakiju. Da. Ja znam šta me sad nervira. Nemam problem nikad kad me zustaje. Imam problem kad me zustaje bez ikakvog razloga. I onda? Znači vozili smo polako, vezani smo sve po PS-u. Može da proveri da je u registraciji, to je to. I onda sad on uzime dokumenta pa tamo nešto gleda, naš, proverava. To me u suštini smara kod naše policije, ali... Brate, kad si u prekršaju, kad je ono, znaš, zaustavio te sad. Šta ti proveravaš, brate? Šta će on sad da vidi, brate? Pa, brate, da vidi čiji auto. Šćaleta. Šćaleta. Da, ovdje izbacimo, a? Pa sve, mora se raditi jedno. Laganica. Viš, a tu je nekad bila stara kuća i bio je podrum ispod.
da je to napunjeno zemljom, vjerojatno se vremenom, ono, posle 20 nešto godina ušla voda i bio onaj zemljotres i to se sve podiglo gore i tako da smo mogli sve da razbijemo. Sve ovo treba da povadimo i onda se radi sve od početka da se skocka. Tu će bude dobar ofis. Da, brate. Znaš što volim? Što ima puno svetla. To je ja volim. I volim što vidiš ovde kad budem parkirao svoj budući auto, možeš lepo da ga vidiš. Da, ne, ovo tu. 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 Ajde, ne vidim na folije. Ajde, pokažem ga. Ajde, gore, ajde, gore. Opa! Da vidiš, čekaj, sam odmah uključio. Svetlo vidi ove stare prekrivače, ali evo. E, vidim realno, da bi ovde moglo da se živi, ono da se krene što pre, najbitnije kupatilo se završi. Tako da su sve one pločice smo razbili, sve smo sklonili, nov raspored se napravio. Vodoinstalateri su bili, izvukli su to. Šta treba, ovde će bude tuš kabina, ima da se ozida ovde 50 cm, ovako tu 50 cm i ovde 50 cm, gore 2 metar i ovako će da bude ulaz, znači odavde iskusa, razumiješ, ide da kosina ovde. I ovde će da bude lavabo, ovde WC šolja, ovde mašina za veš, to je to, bojler, smo sklonili odavde, on neće biti ovde, nego je tamo u kuhinji, ha? E sad, znači, treba dođu električari, da svetlo prebace gore, ne znam, još neke kablove izvedu ovde, gde ima utičnica. I ovu utičnicu pomere tamo, ovu za bojler da sklone i tako gore ćemo da ostavimo da bude za... Grejalicu, da. Evo, ovde će ide bojler, ono je položen, vidiš. I to će da bude i za ovde za kupatilo, i za kuhinju i tamo za kupatilo. Da. E, i bukvalno sad, dok ovi sređuju kupatilo, moram zovem neko da nam radi ovde gipsani zid, da zatvorimo ovde ovo sve i da zatvorimo ovaj ovde deo da mogu vrata da se stavljaju, brate, to je skocka. I onda treba još klima da se stavljaju na velika s inverterom da može se greva na klimu. Da. I ništa više. Ništa. E, odavde imaš pogled na auto, viš, parkiraš dole. A ovde ćemo odmah za start samo, ovde će da bude frižider, i ovde stavimo neka dva elementa, samo nima sudopera, nima sve, pa ćemo da ubacujemo. Ma, to je najbolji. Jel ti odobravaš radove, ovo sve okej? Jeste. Zadovoljno sam, da. Nisi dolazio i pitaš se da li se nešto dešava, viš da se dešava, vrat, pomalo, pomalo. Nisam bio ovde koliko, 12, 13? Ne, pojma, nisam. Od onda te smo lomili, ono... E, znaš šta mi ideja još? Ideja mi je da stavimo ovde bela vrata i da ovo farbamo u belu i da ovo gore farbamo u belu. Da. A? Da. Ja pričao sam ti za ovu sobu, da ima visinu, vidi kako. Da, ja nisam verovao da ovo ima visinu. E sad, zamisli da nam ovde bude studio. Da. Da ovde u čošku stavimo platno, za fotkanje i za sve, znači imaš, viš koju ti imaš tu ovde širinu. I tu imaš, znači, kompjutere, ono, za rad, za editovanje. Ovde napraviš studio, možda radiš live, možeš da fotkaš proizvode, fotkaš modele, s proizvodima i tako dalje, znači praviš sadržaj, sve ovo. Da. Klasičan businessman doing business. Znači, otišao da kupi Noko, a ja mislim da ima Noko, vrati, u gepeku. 100% ima Noko u gepeku. Evo ga, Cova. Čekaj, Cova, a samo mi reci. Šta ti kažem? Jel imaš, brate... Hvala. Jel imaš, brate, Noko u gepeku? Imam, dva paketa. Kao što kažem, businessman doing business. Ali znaš kako, baš sam žedan i baš mi se pije hladan, a ovde je polu hladan u gepeku. Polu hladan, a? Da, 14 stepeni napolju. To je najgore, niti je hladan, niti je, vrate, da. Ajde, živeli, vrate. 81.500. Svaka čast. Co, reci mi, je li ovo novo da je u boji? Nije,
uvek je bilo boje. Nisam ja to onda provalio. Nisam. Provalio sam za druge ukuse da su bili plavi, ali... Ne, ne, nisu. Nisu svaki oboje limenke. Koliko sam glup ligu, brate. Jako. Vidiš koja je razlika? Nema Google-ove mape, nema satelitskog prikaza. Navodno mi je istekao posle 3 godine taj Audi Connect koji sam ja dobio kad sam kupio auto. I evo ovde, mislim, ubaciš SIM karticu i to se ovde podešavalo. Znači kad uđeš na mape, ideš na settings, ideš map, map settings, i evo je satelit map, vidiš? Da, i sad vidiš, je sir. Da, uopšte ne može da čekira, ne možeš ništa da uradiš. Kad pipneš, kaže your license has expired. Aaa, uu, brate. E, znaš kakav problem sad imamo mi u Srbiji, što na našem, na primjer na iTunes Srbija, ti nemaš ni da skineš aplikaciju za audio, ovu My Audio aplikaciju. To je prvi problem. Ajde, ja sam ostao još na hrvatskoj, na hrvatskom storu, zato što mi je od početka bio tu, onda nisam te opet sad da menjam story, da menjam aplikacije, sve to ono, maltretiranje mi je i dosta aplikacija fali. Ja imam My Audio aplikaciju, ja sam se povezao, ali na My Audio aplikaciji, obzirom da smo ovdje u Srbiji, ti ne možeš da produžiš tu licencu. I ne možeš ni u ovlašćenom ovdje u Srbiji da produžiš tu licencu. Mnogi su kontaktirali Porsche SCG, znači ovlašćenog uvoznika za ovaj region. Oni nemaju odgovor na to. Ne znaju kad će biti, ne znaju šta da radi. Drugar je to uradio tako što je promijenio VPN, stavio lokaciju da je u Njemačkoj i onda je normalno doplatio još do, znači, godinu dana pretplatu za Audi Connect. Tako da ja ću to morati da uradim, da vidim kako funkcioniše. Ja sam, kažem ti, povezao moj audio aplikaciju, ali mi ni ovdje nigdje ne stoji, tako da moram da uđem preko desktop računara da probam. Nemam opciju, znači to je ovdje equipment, technical data. I tu treba da ti stoji podatak da imaš licencu i sve. Viš, meni samo stoji ovaj, broj šasije i osnovne ono, podaci o boji auta i to je to. To me sad dosta nervira, mislim dosta me nervira. Izgleda bedno ovaj audio prikaz, mnogo je lepše nego Google-ov. Tako da sam počeo da povezujem Audi Connect kad mi treba Google mapa. Ne Audi Connect, nego ovaj CarPlay. Ali me nervira Apple CarPlay, evo sad ću ti povežem. Da vam samo ovdje izbacuje, neće tamo. Da, znači ovdje ti izbacuje mapu, tu Apple-ovu CarPlay-u, neće ne izbacuje ti ovdje. Kad ukucaš neku da tražiš, kad te vodi po navigaciji, ne prikazuje ti ovdje ništa, ne prikazuje ti ništa na head-up displayu, samo ovdje. Znači onda skrećeš pogled, mora da gledaš tu. Dobra stvar kod Apple CarPlay-a što imaš onaj instant informaciju o gužvama i o situaciji na putevima, kako se to zove, traffic, onaj. Ja ne mogu sad da se setim. Pričao sam pre ono nekih 5 stvari koje me nervira na ovom autu, ima taj video još među prvim klipovima koje sam snimio kad sam krenuo snimam za YouTube, tako da vratite se na taj video, evo ga linka ovdje gore. A sad, evo, posle 3 godine 81.500, da, nisam ti rekao da sam imao ponudu da ga prodam. Jel? Da, pre Islanda. Nisi mi rekao. I nisam na kraju dao cenu, nisam se ni javio jer sam malo razmišljao i onako sam bio u strahu da bi dugo poslije bio bez auta, ne bi znao šta da kupim. Da. Nije još vrijeme da se... Polovan RS6 je preskup. Nije još vrijeme da se kupuje nov RS6, zato što smo krenuli neke nove biznise. To jest, ja to posmatram ne iz ugla naše porodične firme, nego iz ugla ovih posla koje sam sam eto, krenuo da radim. Nije vrijeme sada da menjam ovaj auto, nema ni logike. Ja se nadam da će biti ovaj... to toku sljedeće godine, a drugo, mnogo se čeka na novo auto, znači rok isporuke bi, brate, bio tamo leto sljedeće godine, možda. Leto sljedeće godine, brate. I to možda i to nije sigurno. Znači to je nevjerojatno, zato su iskočile cene polovnih automobila. I onda sam se, brate, znaš, sad da ja prodam ovo i onda da menjam za nešto manje više isti đavo, kupuješ polovan auto, opet to znam, ja sam ga vozio, znam kako sam ga vozio, znam u kakvom je stanju i da se ne lažem, unikatan je, ovaj, sa bojom, sa svim prepoznatljivlje, ljudi me znaju po ovom autu i onda nekada još minimum godinu dana pa ćemo vidjeti sljedeće godine kakva bude situacija sa tim automobilima i šta će se sve dešavati. Brate, uvijek si imao Palastru na raspolaganju. Hvala Bogu. Možda čak i postoji opcija da kupimo neki mali, brate, brzi benzinac i... I da se zezamo, čisto da imamo za zabavu. Jer jedina zamjerka u svemu ovome je što je dizel. I što se čuje kao traktor i što ovako, evo sad stojimo. Ne, ovo ima neki problem, mislim da je glavni problem ovog zvuka gorivo koje mi sipamo. Misliš? Da. Tako da ću da istestiram sad
i natočit ću gorivo par puta na OMV ili na nekoj drugoj pumpi, ono njihovo kaj performance najbolje koje god, jer mi ovo gorivo koje uzimamo, uzimamo, znači, mislim, to je Eurodizel, oni kažu da je kvalitetan, da je manje više isti za sve, nisam siguran, mislim da je Lukoil ovo gorivo, ali mi uzimamo to na 1000 litara, imamo našu cisternu, toči svi kamioni i sva auta, je sad, mislim da mu možda ne odgovara gorivo, da zbog toga malo taj čudni zvuk kad je auto u leru, kad se vozi ovako sve je super, tako da mi fali i prethodni auto koji ima active sound i onda urla onaj zvuk kao da je V8 pozadi i ne čuješ dizel, onda te ne smeta ništa, da. Tako da i to je jedna opcija, se stavi active sound. Eto, to je to, 3 godine je prošlo, još godinu dana, bože zdravlje, auto sigurno kod mene, pa ćemo vidjeti šta je kako za folije. Za sad ovako. Eto, malo smo vam dali neki update posle Islanda, šta se dešava. Pišite mi vaše mišljenje o onom renoviranju prostora, šta sve možemo da iskoristimo i kako možemo da iskoristimo i kakvi su vaši utisci o ovome što neće menjati auto i o stanju ovoga. Mislim, ne želim da snimam sad stanje i sve to, da li ima, koliko ima grebotinica, održava se, radi se detailing stalno, sređuje se, pazi se, tako da je manje više u top stanju, nema tu nekih zamjerki. Pa vrate, evo ti kod čaše, nema ni jednu zamjerku, sve ima lepo kad nas taknemo, bukvalno nema ništa. Da. I da se zatačka malo napred, što je zatačkano pogrešnom zelenom, sad imamo onu dobru boju, ali to ću posle zime. Idemo kod Uroša u Silver Detailing, opet se odredi detailing, se zatačka sve da se ispolira i bude kao čaša. Da. E, pošto moram menja gume, moram da uzimam novi letnji set, možda postoji opcija da promijenim i felne. Ne. Ma malo da se nešto desi, ma uzet ću sigurno bolje, neću uzeti lošije, jebate. Na primjer 22-ka neka. 22-ka, može. Vidjet ću. To je to, ljudi. Da, obavezno subscribe na kanal, zapratite mene, zapratite Duleta na Instagramu, značilo bi nam to i pozdravljam vas, vidimo se u sljedećem vlogu. Živi bili, ćao! Sad ti Duka idi peške, brate.